možemo da očekujemo posle Kolibrija? Škola naravno funkcioniše svojim normalnim uobičajenim tokom. Vi ste završili sa upisom nove generacije u školi. Sada, ako se ne varam, predstoji upis specijalista. Šta oko tih redovnih aktivnosti u školi predstoji u sledećem periodu? Pa, to je sada praktično konkursni rok koji nam počinje od ponedeljka, dakle, upis novih vaspitača, budućih specijalista i normalno rad sa njima. Vi znate da je rad sa njima otprilike organizovan na dva načina, a to znači da organizujemo i konsultativnu nastavu, ali organizujemo i plenarnu nastavu, to obično činimo subotom, jer smo svesni činjenice da u toku radne nedelje vaspitači zaista teško mogu da proprate sve naše aktivnosti koje mi ovde nudimo. Očekuje nas novi program, dakle, do marta meseca formirali smo komisiju, nastavnici uveliko rade na tome. Odlučili smo se ipak da idemo sa još jednim osnovnim programom, iako je prva priča bila da ćemo osmišljavati još koji specijalistički program, upravo zbog činjenice da su radni standardi koje smo mi dobili od ministarstva negde insistirali na strukovnom masteru. Pa smo onda razmislili da je možda bolje uraditi još jedan osnovni program i čekati zvanične standarde za strukovni master. Dakle, do marta meseca, odnosno tačnije u martu mesecu, ćemo aplicirati sa novim programom koji je sasvim drugačije profilisan, koji će imati svoje module, što znači da ćemo imati praktično tri grupe vaspitača, svi oni će imati neke specifične kompetencije. I to je, recimo, ono za šta se spremamo.